Da počeli da, okej, okay, dobro. Sad dok se nakupe piće ti ovdje gore desno koliko ih ima. Evo kada će da prude. Dobra vam noć, prijatelji. Dobra vam noć. Dobro mi došli. Oj! Dosada mi ova zadruga, gdje ste ljudi? Prvi put se javljam posle onog tamo, onog vamo. Udarilo me sunce u glavu. Gdje si bre? Šta je bre ovdje? E, ne, nemoj da se ljuti tako ja čarava ne vidim. Hvala. Gdje si bre? Jao, šta mi radite s nema, jebem krvavo. Šta je bre prekinuto? Šta pišeš ti ovdje bre? Bane, šta piše bre ovdje? Učešće u vašem video prenosu. Da zahtev za učešće. Gdje mi je zahtev? Ništa ti ne I ono, samo ide, jebote. Pa gdje ste bre ljudi što mi ne pišete? Ja ću sugasi, Mi mislim. svi da te obožavaju, kraljice, kraljice, obožavamo te. Gdje ste bre, kraljevi, kraljice? Koliko legendo. Šta misliš o Aleks, pitaju? Ma ne mislim o meni, sad čuti, prvi put sam se uključila u ovaj, u live. Kaže ti strahinja semenom i jebem krvavo. Ma semen ti, mislim, poljubim strahinja. Nego Vesna, ne znam, ne vidim. Ne, nisam čorava, nego sitno bre ovo mnogo. I brzo pišu. Ba brzo pišete, jo, Bože. Pozdravite iz Sarajeva. Jo, Sarajevo moje, ej, vidimo se ljudi, 1. septembra. Hotel Heču. Hoćete me voditi da će vape, ej. Od ovog kod Brajlovića, nego. I volim onaj, kako zove, tulumpe sa sladoledom od vanile, ono jedna kugla, ne mora više. Kažu da trebaš obrat gara i kažu da... Obrat sa gara, da gara sa gara, obrat sa gara, da gara, eto, odmah, hoćete još? I da uđeš češće na live, ne smaraju li se zadrugom, zanimljivija se A da bude. uđem, pa joj, evo, nauči ih ja ovo, kao ne znam. A ne, mrzelo me. Trebalo mi da se naspavam prvo, pa onda da se sastavim, pa onda da krenem da jedem zdravo. Sad plivam i šetam na traci i to je to. Ja čekaj da se ispravim, da zvoleš na leđa. Šta vi, 2 sata noću, pa vi Verovatno spavate? Milanče Milošević. O, čao! Gde si srce? Šta činiš? Joj, pa šta je ovaj narod ima njima ljudi, bre? Što ne spavate, bre? Pa ne spavam ni ja, šta ima veze? Uf. Imam upalu mišića, pošto sam Vidi se kada otvaraš kafanu. Vrlo brzo. Ubrzo. Pozdrav iz Toronta. Opa, Toronto. Milan Milošević, šta je srca? O srce moje. Uzračam sa srcanima. Srcanima. Evo, ja u lajvu jebote. Pozdrav Dorici Banetu, zadu se si pokidala. Pozdrav i od Baneta. Pozdrav od Baneta, Ike i mene. Eto, mislim, nas troje smo tu i Pajče. Čekaj, evo ga Pajče, čekaj malo da vam spustim. Pajče nije normalan. Ne, Pajče. pogrešno, pogrešno. Pajče, Jelena. Pajče. Čekaj, Pajče. Evo ga Pajče. Ne, evo ga Pajče. Aj, pozdravi narod, Pajče. Pobeže, lud. On ne voli da slika, on nije ko ja. Ma, ukrenula sam, videli ste. Jeste videli Pajčete? Jeste. Ne znam. Ja naša, kada se uključim. Jo, kolika mi glava. Šta sam uradila sad? Ba ne, ukrenula sam naopako. Sunce, ti jebem, pala sam na glavog. Ovako sam se snimala, ljudi, evo ponovit ću. E, ovako sam se snimala. Pa ko ovo nikad do sad niko nije uradio? A vrati se u Vinklu, budalo. Evo me. Jo, majko moja. Uključit ćemo se sutra ujutru, pošto sad spavate i gledate zadrugu. A gde visite? Na TikToku? Ba ne, a šta trebamo da se ono udara u ono? Da se tapka. A tapka je. Tapkaju. Pa tapkanje je nešto drugo u Kažu da još životu. malo krećeš da tapkaš Ma de da tapkam, na jesi lud? TikToku. Ma de da tapkam, šta da tapkam? Tapkam ju me po glavi. Kad se tapka. Šta se tapka, jesi normalan? E, pojeli smo sladoled, onaj King. Joj, šta samo... Pa da jemo na pijacu, kaže. Da bi ajmo kod... Kakav onaj, kako zove? Trump, ma kakav Trump? Kod nas, u mom selu Trump, ono, kad iskopaš zemlju pa dole staviš krompire i jabuke, budimke i onda jedeš preko cele zime. Kakav Trump? Ja, Donald ovo Trump nisam kaže, imao ne, nec. Nada te pozdravlja, znate si iz Lepeze. Nado, pa Lepeza će... Ovo sad kafana će bude jače od Lepeze, Nado. Biće to bavešteni, ima da bude rock and roll svaku noć. Pozdrav iz Amerike. Opa, Amerika prisutna, Dubrovnik. ljubi vas. Jao, Dubrovnik, stari grad. Sve ću letos da obiđem, neću da se smirujem. Eto. Pozdrav iz Bihaća. Šta kaže? Iz Bihaća. Bihać, jao, kako je to lep grad, jebote život. Od kad nisam bila, mnogo sam se ulenjala, ljudi, sad snimam pesme i eto me opet na turneju. Pa da, pozdrav iz Florida. Jao, blago tebi.
Uff, nije mi dobro kad mi spomeneš Floridu. Zorko, nemoj mi slučajno da ideš u onaj reality na Hype televiziji. Ma nisam luda. Ma kako ide, šta vam je to, nemam pojma. Ništa. Čula. Nikad čula u životu, ne znam, nemam pojma. Joj, ne mogu da se naviknem ljudi da jedem, uzela onog normalnog gleba, umesla neku pogaču. Ja, šta je ovo, gdje je navikla tamo ona, joj, pa kad mi donese ono, kaže, tebi donose hranu, pa plaćam, kupujem, cigare, sve sam platila. Ne grebem se ja, ali mi donese ono nešto zaprženo, neka zaprška. Uf, idem na detoksaciju, Bane me vodi sutra. Sve otrovedi izbacijem, od mozga do velikog prsta na nozi. Šta pišu, bre, piše neko nešto, jok. Kaša ti pišu pozdrav. Pa čitaj, bre, da uzvratim narodu. Ja pričam sama sa sobom, a treba njima nešto da kažem. A što ja to ne vidim ovde, Bane, kad oni meni kažu? Spavaj, ne spavam, ženo. Pa što da spavam, nisam luda. Spavala sam do sad, ja sam noćna ptica, pa tamo smo spavali u 7 ujutru. E, izvinite što pušim ja, tako to. Ne volja na televizoru da se puši. Šta ovaj... Bane... Oj. Čitaj bre, ne piši noćas poruke bre, od kako imaš kabriolet pravi se važan, sad ću da imam isto beli. Nema smisla da ne odgovorim narodu nešto. Sad ćemo da imam, sad ću da imam. Au, što me zezaju bre ova deca. Pozva iz Prijedora. Opa. Zato ti si institucija, sene ti krvava. Hvala, kad ti kažeš, dobro. Kaže ti čka, kosmička, zato tebe mirno spavi nano. Da sad pevam noćas, pa rekog ti da pričam kod Sune, sutra ću ti pevam. Bane, čitaj. Čitaj, Bane. Ne vidi bajke mi lud čovek, on kuska poruke, boli guvo što ja treba ljudima da odgovorim nešto. Zorka, pljujete ona Aleksandra, pritače. Joj, pljuju me se i boli me uobre, ajde. Neka idu. Za Bane, pa lepo je pevao kod Bane u lajvu. Jeste. On je brat od, a ne nešto. Pozdrav od mene i u ime Anino, Anči spava. Bože, gospode. Gde je to? Toronto? Texas. Opa! O, volim Texas. Jao, pa mi za čas napravim ovde Texas. Malo je čitoš ništa. Pa toliko stižu pozdrav. Pa ne, si lud, bre, požuri. Ćora. Pa neka, bre, daj vataj, daj narod od čecima da odgovorim. Ne, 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 ne. Pa ne, neozbiljan si. Samo da ne umišiš lepo. Da umišiš, samo da umišiš. Da umišiš. Šta kora? Samo da umišiš lepo. Ma on je gotov, bre, de. Borka. Borka, on je gotov, bre. Pusti bre, koga zanima više šta. Čekajte, u Sarajevo pozdrav za Borore, opet. Jao, Bosno, moja Kanada, Toronto, divna, mila. Oću bre, doći ću, kažem vam, krenem na turneju, idem prvo za Melbourne, kad bude leto tamo, to sam dogovorila, onda... U kakvom se odnosu sa Milicom Tjeme s Borom? U odličnim odnosima. Pozdrav iz Grčke. Opala. Pozdrav iz Bostona. Jo, ljudi. Pozdrav za Dublin i za Bostona. Ja sam u šoku, aman, pozdrav, Bosna. Pitaju te gde Violeta te pita, gde nabavljaš garderobu i sutar je te neka... Piki duša, nabavljam, neka žena donosi nešto iz Turske, neki butik u Jerkoviću, top su stvari, stvarno su dobre. Šta korumira ljubomore? Šta kaže, šta kor, baš ta kor, bebe... Lepi miće na aparatima. Koga bolimo za lepog miće, ajde, čuj lep. Andrej te pita da li može pozdrav za njega? Može, Andrej, ljubim te, veliki pozdrav. Čitaš? Jagodinu za oko, pozdrav iz... Jagodina. Pozdrav iz za Milwaukee. O, jo, pa ljudi, vi sa svih strana sveta, bre. A ovaj Jurija Gagarin će dobiti takav blok, jedan da neće... A što, pusti ga, bre, nek čovek, bre, pripriča. Čitaj mi negativne komentare. Ma ne, ja se ne jebem da, noću, samo danju, ajde. Šta je problem? Čitaj mi, bre, je ružno i lepo, jesi ti lud? Pozdrav iz Tuzle. Gornju Tuzlu, uff! Danijela, Zoko, respekt tvojim živcima što se tiče nekih za drugara, divna si i plemenita. Beč te pozdravlja, jako božava. Hvala, pozdrav za Beč. 10. bicikl. Aj, bila sam i u prvom, nema veze. To kod moje kuće. Simona kaže, Zoko, carice, pišem ti sutra, Simona, posteni. Piše o zemlji Srbiji, ne mogu. Slano. Dosta mi je. Duboki, lep glas je sin, zar ne? Pozdrav za sina. Jeste. Jeste moje sunce, mlađi sin Ilija i Bane, moje treće usvojeno dete. Pozdrav od Dekije ili i ovo i šta mi je s kosmajac. Miša Kosmajac, gde si iz oko legenda? Pa gde si Mišel? Završi više.